Taj odgovor, to je u redu. U redu je. U redu je. I sada, sada, finale. Sklapanje instrumenta, izvolite ovdje, Joco. Ovdje ćeš da ti presudiš. Dobro je, uzeo si mi ništa, lako. Sklapanje instrumenta. Sklapa se. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Može. Klarinet, klarinet se sklapa. Sklapa se klarinet. U pitanju i Šabac je prvi sklapa instrument. Sekunde su pitanje. Sekunde. Sekunde u pitanju. Bravo, bravo. I sada Tobi, da vidimo rezultat, pa je da proglasimo pobednika ove. Evo naše ovako. Treće emisije, ovako, kako da vidimo. Stanje je bilo 13-16. 13-16, tačno. I a sada? Sada? 23... 19. i osnovna škola Stojan Novaković je pobednik. Evo ruke. Stojan Novaković je pobednik. Bravo. Bili ste sjajni. S malo sreće mogli ste vi da pobedite. A rastajemo se hitom tobogana. Maja Marković, Dijalozi i Razlozi. A imamo razloga za radovanje na kraju. Je li tako? Ako čovjek ima dara, sa drugim razgovara, da održi svet u slozi, pomažu mu dijalozi. Da održi svet u slozi, pomažu mu dijalozi. Al tu ima jedna caka, kad najdeš na glupaka, nemoj sa njim čići mići, već ga lepo da ne priča za se, nego da se usaglase, do mišljenja dođeš svoga, lakše putem dijaloga, do mišljenja dođeš svoga, lakše putem.